Ok, znam da sam rekao da će sledeći video biti onaj sa mikrofonom i nove neke promene na kanalu, da će biti 100. video, da će sve biti lepo, ali mikrofon još nije stigao, ja nisam napravio video poslednjih 5-6 dana, ja mislim da ima, znači strašno i više ne mogu da čekam, moram napraviti neki video, pa onda kad stigne mikrofon, nek stigne, napravit ću video o tome, tu će biti ono sve što sam pričao, a za sad samo nastavljam ovako sa ovim običnim uploadima. Eto, izvinite što jednom zbog toga, nego dobrodošli u još jednu epizodu Sky Factory, Minecraft modpacka u kojem pokušavamo napravimo ceo svet od jednog drveta. U ovoj epizodi ćemo konačno imati nuklearni reaktor. Ej ljudi, skonto sam, okej, ovo jeste 100. video i ne mogu da verujem da je ovo 100. video, pošto kao da sam juče počeo da snimam videe i već smo došli do 100. Ali skonto sam da ako, mislim ne ako, već nismo stigli za 100. video da napravimo s novim mikrofonom i sve to, to će biti specijal za 3000 subscribera, pošto i kanal se jako brzo bliži tom broju i hvala vam na tome još jednom, ne mogu da verujem stvarno. I onda ćemo napraviti specijal za 3000 subscribera, pitanja i odgovori, i montiranje mikrofona i još par iznenađenja koje neću sada da vam kažem. Tako da možete već u ovom videu postavljati pitanja, da već počnemo sada ih skupljamo, da bi ono skupio dobrih pitanja za taj video, pošto ne znam, taj video će možda već biti sledeći. Stvarno ne znam ništa i onda, opet kako sam najavio, tog videa ide hiper nedelja, 7 dana, 7 uploada, svaki dan redovno, ne znam kako ću to uspeti, ali uspeo sam prošli put, uspeću ponovo. Tako da eto, za sad ništa. Nego, što se tiče Sky Factory-a, bio sam vredan jako između epizoda i samo da odspavam pa ću vam pokazati. Znači, znate da pokušavamo da napravimo reaktor već 3 epizode i u prošloj epizodi sam napravio ove kao autosivove da od peska dobijaju ovaj Yellowrium dust, znači ovo ovde. Evo ovo tu. I napravio sam ih i jako sam dugo ovde stojao, pošto su oni užasno spori. I onda sam skontao da treba da u jedan ovaj sieve stavim sve ove forčne upgrade-e i sva tri stavim u jedan i onda samo taj jedan da radi. Pa sam onda bio premestio ova dva motora sve oko ovog ovde sieve-a. I onda je samo taj jedan brže radio, ali je radio sa tri puta Fortune koji je pre imao. Ili ne znam kako to funkcioniše, uglavnom tako sam radio, istripao sam se nešto verovatno i dobio sam 8 Yellowrium dustova, onih kao ovog čuda, to sam istopio, dobio Yellowrium ingote i onda sam napravio Yellowrium seeds koji se pravi, odnosno da, Yellowrite seeds, dobro, ajde, to je to, koji se pravi ovako sa Imperio Essence smo već pravili pre, koristi se onaj Strong Infusion Stone i Minico Seeds, to imamo odavno, to znate kako se pravi, i dobio sam dva ova semena. I onda sam to zasadio i napravio sam još jedan lily pad of fertility, da bi još brže rasli, i ona tri odavde sam premjestio ovde, pošto mi one tamo biljke više ne trebaju, tih imamo previše. I ništa, stoja ovde gomilu vremena i zalivo ih, i čim sam dobio još jelorijuma, napravio sam još ovih semena, i sad ih ima dosta, mislim da ću napraviti još dva. Čisto da ih ima ovako 3 sa 3 da mogu da koristim one automatske mašine lepše. Sada imamo 40 Yellowrium ingota i mislim da će to zaista biti dovoljno da se napravi reaktor. Pošto, ja ne znam, mislim koliko treba nam svega nekoliko da bi napravili telo reaktora i treba nam 4 da bi stavili unutra da gori. To je to, znači možda 8 Yellowriuma ukupno za reaktor treba. Ali ja sam napravio više za svaki slučaj da imamo. Eto. Sad možemo da krenemo s tim. Mislio sam da reaktor napravim ovde tu negde pored kuće, pošto hoću u kući da imam struju, a i da je malo ulepšamo, pošto ovo ne liči na kuću, liči na šupu neku. Tako da ću ovde iza da napravim platformicu jednu za reaktor i stvarno mi je to potrebno, pošto ja više ne mogu da svaki put kad hoću da uđem u MI sistem, da radim ovo, da mu dajem struje, da sačekam ta struja krene, onda da otvorim i onda da radim. Ne mogu to više da radim, smorilo me. Inače, da vas pitam, da li znate kako može da se dobije Fortune upgrade u ovom modpacku, pošto, mislim, dobro, ok, znam, može preko enchanting tabla, ali je li ima onaj specijalni enchanting table kao u crackpacku, da samo mogu da izaberem koji enchant hoću? Nisam video da ima, možda se drugačije zove, možda ima iz nekog drugog moda, pošto hoću Fortune, pošto sa Fortuneom kada lomite Magical Crops dobijate više semena.
i onda ne morate da ih pravite. Tako je mnogo lakše. Ne, šta sam ja hteo? Da, drvo. Ne, drvo imamo ovde. Zašto sam ošto palio mi sistem? Ugubio sam se. Tako da, eto, izvinite još jednom što nije bilo videa. Stalno sam čekao da dođe mikrofon, pa rekao, doće sutra, doće sutra, doće sutra, neću snimim video, doće sutra. I onda prošlo više 5 dana i je rekao, nema više smisla, ne snimim ništa stvarno. Podivljat ćete već. Tako ću snimit Sky Factory i nadam se stvarno da će ovo biti posljednji video s ovim mikrofonom, više ništa ne znam. Prošli put kad sam nešto naručivao sa GearBesta, došlo je mnogo brže. Odnosno, ne mnogo brže, došlo je za tačno 2 nedelje, a sad je prošlo 2 nedelje i 2 dana. Znači, ajde, ne kasni još mnogo, ali stvarno očekujem da dođe toku ove nedelje, pošto ako ne dođe, bit ću jako ljut. Evo ga, napravili smo platformicu. Kuća nam i dalje malo lebdi u vazduhu. Nema veze. Biće proma malo od dole i propašće nam pod, ali to je zdravo sve, tako. Čekaj, treba mi još drveta. Evo ga. I onda da dovršimo ovo ovde. Šta sam još... Da, napravio sam bio još Pulverizer 1, pošto nisam skonto da imam ovde, pa sam napravio još jedan i stavio ga tamo, ne znam jeste videli. Pošto od Yellowrite Essence-a, kada... Yellowrite Essence kad stavite u crafting table, dobijete Yellowrite Ore. I onda sam njega smrvio prvo da bi dobio duplo više ingota. Ovo, pa sam to tamo uradio. Pošto nisam vidio da imam ovde Pulverizer. Kreten. Dobro, imamo platformu, e sada napravimo delove za reaktor. Ja se nadam da se taj mod nije update-ovo od prošlog puta kad sam ga koristio, pošto ako jeste, to zaista ne bi bilo dobro. Ok, big reactors. Ovako, šta nam treba? Prvo nam treba reaktor kontroler. E, pa da, znači, za njega se, on koristi Yellowrim. Ali prvo nam treba, grafit, na grafit sam zaboravio. Ajde ovako, koliko imam uglja ovde, daj mi sam ugalj koji imam. Ok, ne, uglja uopšte, predivno. Verovatno ima ovde. A, joj, ne da ima, super. Uzet ću sam ovaj ugalj i malo ću uspud da očistim ovde, da može da nastavi sa otvaranjem itema, odnosno ovih loot bagova. Šta mi još ne treba? Ovo mi ne treba i ovo moj mi sistem. Ok. Sad kad imamo uglja, taj uglja ću staviti da se topi, odnosno da se peče ovde. Ne treba mi ovo. O bože, stavit ću ovo dole i pola od ovog tu i isto tako ovo gore, a ovo dole. Evo ga. Super. Sad to će ići jako sporo, ali za to vreme ću pripremiti druge stvari. Prvo ću da isprazim inventory skroz, pošto ovo je strašno, šta svi imam u njemu. Hajde ovako, da imamo struje malo duže. Ej, da, to sam zaboravio. Kad stavite lavu u ovaj stone barrel i onda desni klik uradite sa redstoneom u ruci, dobijete netherrack. To sam skroz zaboravio i onda sam se setio toga i otišao sam, napravio sam netherrack i au, ovo je puno, fuck. Aj, ovo je sve puno. Čekajte, panika. Moram da stavim ovo tu i... Već se napunilo, shit, treba mi još tankova. Evo, ova dva su prazna gore. Gde mi je pik? I onda, kad stavite vatru, kad zapalite ispod ovih krusabola, brzina topljenja im bude 3 umjesto 2 sa lavom. I onda mnogo brže prave lavu. I kao što vidite, nisam bio spreman za to, pošto nemam mesta. Ovo se puni jako brzo. Treba će mi još tankova, ću morat trošim tu lavu. Zašto mi laguje, šta se dešava? Ok, sad je dobro. Šta sam, gde sam stao? Da, da isprazim inventory. Malo mi bude lakše. Ostavit ću mač i ostavit ću pik i yellowrim. To mi sve treba. Ostavit ću cobblestone i možda hranu ću ostaviti. Evo ovako. Treba mi hrane. Ili ima jabuka ovde? I... Ima zlatnih jabuka, neću njih da trošim. Ajde, ovde će vjerojatno biti nečega za jelo. O, pa da, vidi ovo. Vidio ovo vid pšenica, sad ćemo napraviti hleba još. I... Bum. Tako se ne pravi hleb. Kako se pravi hleb? Da, zaboravio sam kako se pravi hleb. Ok. Ovo ću da vratim. I sad možemo nastaviti. Znači, treba mi mnogo metala. Mislim da sam stavio biometala ovde da se topi. Jesam.
To ćemo sad stavimo sa izliva, ali treba mi još, to nije dovoljno. Koliko imam seared brickova? 37 i 1 blok. Da vidim, je li to dovoljno da mi napravi još jedan sloj na 10? Ne, treba mi 12, to nije dovoljno. Ništa onda, mislio sam da ubrzamo malo proces ceo, ali džabe. Treba mi, istopit ću ovo, pa da, istopit ću samo ovaj armor. Kako se toga nisam setio? Ako istopim armor, dobijem mnogo više nego da topim rude. Pa da, evo ga. Ovo ću sve potrpam unutra i imat ćemo mnogo irona. Evo ga, super. I treba mi još lave ovde. Oh, ne, ostavio sam kantu. Ostavio sam kantu u ovom emi sistemu. Aj, joj, to se desilo u prošloj epizodi. Ostavio sam kante sve u emi sistemu, da više nisam mogu da mu dajem struje i ostao je zaglavljen emi sistem skroz. To više ne treba se dešava kada budemo napravili reaktor. Ok, ovo se sve topi, imat ćemo jako mnogo metala. Do tada ću da izlivam sve ovo što već imamo. I dalje šta mi treba? Ok, to nam treba za casing, onda nam za ovo treba dobro metal, grafit i jelorium ponovo. Za ovo nam treba redstone, to imamo. Za ovo nam treba chest i piston, ok, to ću sada napravim. Znači, treba mi redstone, metal imam, treba mi cobblestone, to već imam. I treba mi malo drveta, to imam. Ok, napravimo klip. Ovde, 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 redstone ispod i u sredinu metal. Ajde, Boško, sad se pogubio. Evo ga. I treba nam chest jedan. Evo ga. I to je to. Onda nam treba još jedan dijamant. Jel ih imam? Imam 8, dobro je. I to će nam biti to za ovo čudo. E sad za ovo kako se pravi samo redstone, dobro, i to je to, to su svi delovi. Ja mislim da su to svi delovi, da, jesu. Ok, i se ovo istopio. Wow, to je mnogo metala. Učinilo mi se prvo da se stvorio ona gamalena, onaj, iako nema ga, to je iz moda Metallurgy, koji ne postoji u Sky Factory, ali se tripujem svaki put da sam izgubio svo zlato i sav metal, pošto mi se to desilo ne znam koliko puta. Ovaj, ali nije dobro, nema njega u ovom modu, u ovom modpacku, tako da smo bezbedni. Dobro, je se ono istopilo više, treba mi grafita. 27, ok, mislim to već dovoljno, napravimo sve što nam treba. Dobro, imam metal, imam grafit, imam jelorium, imam redstone, imam klip i imam chest. Mislim da je to sve što je potrebno, mada mi treba još malo metala. Evo ovako, i sad možemo da krenemo ovako. Prvo mi treba casinga dosta. Napravit ću nekoliko kompleta. Napravit ću sa svim ironom casinge, pošto njih zaista trebam najviše. Zašto mi upadaju loot bagovi u inventory kad mi ne trebaju? Još metala mi treba, ovo je malo. I onda ćemo završiti. Ništa, vraćam se kad se istopi još malo metala. Evo mi, imam 3 bloka, mislim da je to dosta. Dobro, sad možemo nastavimo. Znači, treba mi reaktor kontroler. Mislim da to za to imamo sve, jeste, treba mi control rod, i za to imamo sve, treba mi jedan jelorium fuel rod, napravit ću, da li da napravim dupli reaktor, ajde napravit ću dupli reaktor, treba nam dosta struje ovde, i napravit ćemo jedan power tap, to isto možemo, ja mislim napravimo, evo ga, šta nam još treba, da, access port, i to je onda to, ja mislim. Sklonimo ovaj recept. Zašto su izbagovani ovi automatski recepti? Koliko nam je ostalo casinga? Malo nam je ostalo casinga, treba toga još. Pošto pravimo veliki reaktor. Evo ga, imamo sad 24, mislim što bi dosta. Sad možemo da krenemo. Ja se nadam da je pravljenje reaktora isto kao što je bilo i u Crackpacku ili pre u Sky Factory, pošto ovo je novi Sky Factory. Znači, napravimo bazu, dignemo zidove za 2, pošto pravimo dupli reaktor, u sredinu idu field rodovi, iznad njih ide control rod, onda struja nek izlazi, pa recimo odavde, stvari nek ubacujemo, ovdje nek bude kontroler, iznad njega ubacujemo stvari u reaktor, ostalo sve popunim, i nećemo ima dovoljno, ček, treba mi još metala, da bi završio lima, izbriši ovo, jel ima, ok, imamo metala još. I onda, gdje imam jelorium kod sebe, imam koliko hoćeš.
E sad će ovdje ići 8 jeloriuma, da, umjesto 4, zato smo stavili dvije one šipke unutra. Sad ja nemam način da se popnem gore, predivno, ček napravim stepenice neke. 1, 2, 3, evo ga. Ja mislim da je to to. Valjda ništa nisam zaboravio. Znači, access port, controller, power tap i gore ovaj, ovo čudo, control rod, ok. Jujujuj, vica jelorium, zreo. Daj to vamo. Jelorium, najlepša biljka na planeti. Evo ga. Verovatno je nuklearna i radioaktivna, ali najlepša. 10. Treba nam još ovih. I mislim da će ovo biti dosta. Super, taman. Koliko nam treba da zatvorimo ono gore. Je li dalje ima onaj bug kad stojim? Ok, to su popravili izgleda. Ništa, ne obraćate pažnju. U crackpacku je bio jedan bug sa reaktorima koji su izgleda popravili. Evo ga. Sklopio se, znači radi. I sad ubacimo gore lepo jeloriuma, ubacit ću sve ovo, on će uzeti koliko mu treba. I pokrenut ćemo reaktor. Dobro, ajme sine, skoro 600 tikova, skoro 600 fluksa po sekundi, po tiku, jo, sam se pogubio. I uzima jako malo jeloriuma, odlično. I već je počeo se puni. E, sad mogu da krenem da pravim ove kablove za struju, koje ne znam je li imamo već. Sad ću pogledati u EMI sistemu. Upalio se, jel ja imam već kablove? Ja nemam kablove, ok, moramo napravimo kablove. Nego, i konačno imamo reaktor, nisam ni skonto, posle tri epizode konačno imamo reaktor. I to dupli reaktor. Konduit, treba mi, ajde ovaj najobičniji, ne treba mi ni za šta specijalno sad, znači treba mi conduit binder i conductive iron. Kako se opravi, binder composite, gravel, clay i red sand, odnosno sand, ok, imam sanda, imam gravela, imam clay, možda imam i onog manjeg clay-a, nemam, ništa, morat ću ovaj da polovim. I, dobro je, sad imamo. Znači, idemo ponovo, conduit binder, kako se opravi, upitnik, ajme, to 8 po jednom receptu. Super, onda mi ne treba mnogo. To je to. Dalje mi treba onaj conductive iron, kako se to čudo pravi, to mora da ide u alloy smelter, da, joo, alloy smelter, roknut ću se sad. Jel može drugačije nekako, ne može nikako, joj. Uff, ej, možda ga imamo već. Nemamo ga ovdje, možda ima ovamo. Ljudi, ovaj najslabiji konduit se pravi tako što stavimo conductive iron u sredinu. Ovaj malo jači se pravi sa energetic alloy i ovaj najjači se pravi sa vibrant alloy. E sad, ono što je zanimljivo je da mi nemamo conductive irona, ali imamo ovog najjačeg. I to ne samo da imamo ovog najjačeg, nego, čekaj, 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 gle ovo, gle ovo. Vibrant, pogledaj koliko imamo tog najjačeg. Ja ću da pravim ovo najjače čudo. Znači, ne zanima me uopšte. Kako to ide, znači, treba mi, kako se, a ja da ovo moram smeltujem prvo, ja, fuck, a to ću da smeltujem pa se vraćam.
Evo me, pokupio sam sve one mašine odande i ovaj power razred odavde, pošto ćemo sad da ih prikačimo ovamo, da vidim, o, pa da, viš šta ga je, čekaj, čekaj, što dobije više od jednog? Nema šanse da je ovoliko brzo išlo. Samo da vidim, 44, 4, a pa da, dobije se po 4. Uvek to zaboravim i uvek mislim da mi treba mnogo tih i na kraju se ispostavi da mi treba svega nekoliko. Znači, ide ovako, 8 se dobije, wow, ovo je najbolji recept. Ovo je najbolji recept na planeti. Imamo 32, to je više nego dovoljno. I sad nadam se da je sve što treba da uradim, da stavim tu, tu i tu i tu i tu. I sad imamo struju, stavim svoje mašine pored toga. Tu, čekaj, stavit ću i automatic sieve. Ajde, automatic sieve već ćemo ovde iza, jer imaju struje. A joj, ne da imaju. I još jedan power razred nek ide ovde odvojeno od ovog, pošto ćemo to da stavimo pečkicu automatsku i to je to. Konačno imamo struje, ali to još nije kraj. Naš cilj je bio da tu struju sprovedemo u kuću. I to ću da uradim kroz pod. Znači, ovo ću da polovim ovde, sad ne vidim. Ja sad ja izmačinim glavu da bi video ovako, evo, bože mene. Idemo unutra. I sprovedem je tu. I sad tu stavim emi sistem. Ceo emi sistem ću da premestim. Nadam se da tu ništa neće pokvariti, ne bi trebalo. Ja mi sam mogu da ga razbijem i... Aj, prvo ću ovo da izvadim za svaki slučaj. E, sad ću da ga razbijem. Cak, cak, cak. I... To je to. Sad odem lepo unutra i konačno stavimo lepo ovaj akceptor tu. Pored njega drive-ove i onda jednu žičicu gore i terminal. Konačno! Mislim da smo sada operativni, što bi se reklo. Sad ću potrpam sve ove drive-ove unutra i... To je to. Imamo konačno emi sistem prikačen na reaktor, samo da vidim ili emi sistem vuče više nego što reaktor može da napravi. Struja u reaktoru raste i to jako brzo, odlično. Znači, konačno smo završili taj problem. Emi sistem će sada radi neprekidno, više ne moram da trpam lavu u onaj smrdljivi generator i onda se brinem da imam kantu kod sebe. Sad mogu bez problema i bez brige sve da potrpam u emi sistem, pošto znam da će raditi zauvek. I ne, ne treba mi ni kanta više, samo mi treba mač, pik i hrana. I konačno smo to uradili, znači tako mi je drago, joj! Sad možemo da krenemo s ozbiljnim stvarima, se bavimo, pošto imamo mnogo struje. Evo ga, mač, pik i hrana. To je to! To je bilo sve za ovu epizodu, ja se zaista nadam da će sledeći video biti sa novim mikrofonom i da će biti vlog pitanja i odgovora. Znači, kao što sam rekao, ako imate nešto da pitate za Q&A, već sad pitajte u ovom videu, pošto sledeći video već može biti to. Pa da odmah imam spremno. Eto. To je bilo sve za ovaj video, kao što... Ne. Okej, to se desi kad ne snimim video, 5 dana, više ne znam ni autora da napravim. To je bilo sve za ovaj video, kao obično, ja sam Scanons i vidimo se sledeći put.